Oružane snage Ukrajine se spremaju za ozbiljnu operaciju na Krimu, rekao je načelnik glavne obaveštene uprave Ukrajine GUR Kiril Budanov u dokumentarnom filmu Rat za more od Dnjepra do Krima, fragment iz kojeg je objavljen na Telegram kanalu specijalne službe. On je objasnio da su dejstva ukrajinskih trupa u Crnomorskom regionu 2022. i 2023. povezana jednim strateškim planom. Ovo su sve pripremne mere za ozbiljniju operaciju na Krimu, rekao je on. Budanov je posebno istakao pokušaj iskrcavanja ukrajinskih trupa na levu obalu Dnjepra, koja je pod kontrolom ruskih trupa. U letu i jesen prošle godine vlasti Zaporoške oblasti su više puta saopštavale da je bilo takvih pokušaja. Oni nisu bili ovenčani uspehom. Borbe su se vodile i u primorskom selu Krinki. U februaru je Vladimir Putin saopštio da ga u potpunosti kontroliše ruska vojska i da je tamo izgrađena neophodna odbrana.